Grad Pirot je jedan od gradova koji je uz finansijsku podršku Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu opštinski uslužni centar transformisao u moderno jedinstveno upravno mesto. Gradonačelnik kaže da im je za taj posao bilo potrebno nekoliko meseci, ali da nije samo ugodan ambijent ono čemu su težili. Mi smo krenuli u reformu javne uprave i naše uprave poodavno. Želimo da što je moguće više usluga pružamo na jednom mestu građanima, da imamo objedinjene usluge i republički organi i lokalna samouprava i da čovek kada dođe u jedinstveno upravno mesto može da što je moguće više poslova završi na jednom mestu. Mogu da završi svoje poslove kada je dečja zaštita u pitanju i kada je odeljenje za urbanizam u pitanju, tu postoji naravno i šalter pošte da ne moraju da idu negde nešto da plaćaju i kada je možda zahtev za izdavanje lične karte ili vozačke dozvole, sve bi to želeli ili trenutno sada imamo. Redovi koje smo zatekli se naprave, ali kratko traju. Građanima prija mogućnost da sve poslove završe na jednom mestu. Došla sam da platim porez na imovinu. Jeste li uspeli da završite? Jesam, uspela sam da završim. Jesu li vas šetali od šaltera? Ne. Nikad se to nije još desilo. Sve ste završili na jednom mestu? Jesam, sve sam završila na jednom mestu. Došla sam zbog poreza da vidim dugovanja. Da li ste uspeli da završite? Da, i brzo, za 2 minuta. To znači nam mnogo. Nema da gubimo vreme zbog drugih obaveza. Pa lepo piše, lokalna poreska administracija, nema šetanja od šaltera do šaltera. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave planira da poveća budžetska davanja za otvaranje jedinstvenih upravnih mesta. Prema rečima ministarke, taj fond će za sledeću godinu biti uvećan 2,5 puta. Gradovima i opštinama biće na raspolaganju 100 miliona dinara, kaže ona. Za sada u Srbiji ima 25 gradova i opština koje imaju jedinstveno upravno mesto. Ovim pozivom u januaru pridružit će se još 15 gradova i opština. Pozivam gradske i opštinske uprave da se prijave već u januaru, odmah posle novogodišnjih praznika, što znači da je vreme da sada pripremaju dokumentaciju i da apliciraju za sredstva za otvaranje jedinstvenog upravnog mesta. Vrlo je važno da vaši građani u vašem okruženju dobiju profesionalnu i ljubaznu uslugu. I naravno da je neophodno da ispoštuju neke tehničke preduslove, ali to već gradovi i opštine znaju jer smo mi u stalnom kontaktu sa njima. Jedinstveno upravno mesto samo je jedan od rezultata reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Glavni koordinator reforme je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave.